Uf, gospodine Tomiću, konačno je završeno. Sami smo krivi sve. Prvo smo sami krivi što smo dozvolili da u prvom poluvremenu ostavimo takav prostor. Na kraju smo, čekali smo da nas ošamare, pa da onda krenemo da igramo. To je neki moj stav. U drugom poluvremenu smo imali jedan period odlične igre, kad smo mogli da ih napunimo, da bi na kraju Marko Mančić tim penalom nas malo sekirao, da smo strepili do kraja utakmice. To je moja misao. Dakle, nije bilo razloga da strepimo. Razlika je u kvalitetu velika, a sami smo sebe doveli u takvu situaciju. Pa, svaka utakmica... Nisam čestitao, čestitam na pobedi. Svaka utakmica je neizvesna. Ja pre svega želim da čestitam ekipi, jer ekipa pokazuje da bez obzira na kretanje rezultata u toku 90 minuta je psihološki stabilna, nosi kvalitet sa sobom, da može da izdrži negativan rezultat, da ga stiže, prestiže, da ne damo gol iz penala kad se lomi utakmica i da to sve do kraja izdržimo. I to je naša jedna vrednost, to je naš kvalitet koji mi nosimo sa sobom. Naravno, Mančić nam je na mnogo utakmica do sada rešio, on je kapitan, on je vođa ovog tima, to je fudbal i tu nema, ja na to nemam zamerku na našeg kapitena. Biće utakmica kad će on to rešavati, ali je značajna utakmica u kontekstu kontinuiteta osvajanja bodova. Mi smo bili bolji rival, to je tačno, zasluženo smo utakmicu dobili, ali je ta psihologija jako važna da sportsku formu podižemo. Mi imamo turnus od 4 utakmice u ovom ciklusu, utakmica 3 igramo na strani i vrlo važni su bili ovi bodovi, jer ovde su domaći igrači, domaći tim, domaći klub tražio svoje bodove opstanka i naravno da smo morali da očekujemo žestok otpor. Ja pokušavam pratiti sve ovo, da proniknem u filozofiju vašeg rada i potpuno sam vas razumeo i znam da ste se ljutili na poluvremenu, pretpostavljam, i to se videlo u nastavku. U stvari, ono što su igrali neki 20 minuta u nastavku ili nešto više, to je u stvari to što vi tražite. Tako je, tako je. Mi moramo stalno da igramo loptu, da igramo fudbal. Mi imamo filozofiju igranja fudbala. Čini mi smo da polako je dobijamo, ona dobija svoje obrise i tražim i težimo da svake nedelje bude jača, kvalitetnija, da ti školskih akcija bude što više i od toga ne smemo da bežimo i samo sam ih izbodrio na poluvremenu da mi to možemo, da imamo taj kvalitet i tu vrednost i ekipa je dobro odradila drugo poluvreme i čestitam, kažem, još jednom na zasluženoj pobedi. Znam da vi to nećete komentarišete, ali ću ja morati matematiku da pozovem u pomoć. Sada je razlika 3 boda. Dobro je, naravno, jer mi uvek smo okrenuti samo sebi, okrenuti smo osvajanju bodova i pobede protiv naših rivala, ali nije loše kad čovjek čuje i ovakvu vest, jer imamo protivnika koji ispred nas ima 6 bodova, sada to više nije 6, sada su 3. I eto, pozicije da i mi imamo još više motiva da radimo kvalitetno, da se dobro pripremamo, da shvatimo da imamo veliku priliku i veliku šansu do kraja da se takmičimo i da na kraju i mi budemo ti koji ćemo preseći vrpcu i ući u taj viši rang takmičenja koji svi želimo. Hvala vam što ćemo se zadovoljni vraćati u Pirot. Znam kako je teško kada je drugačije. Hvala lepo i još jednom čestitam. Hvala.